Pozdrav svima! U ovom videu pokazujem kako izgleda moje grejanje na pelet i da li se pelet zaista isplati. Snimio sam kotao, spremnik za pelet, razvodni ormar za podno grejanje i objasnio sve prepravke koje sam uradio da bih prepolovio potrošnju peleta. Trenutno se grejem kombinovano, inverter klime do 5 stepeni, a ispod toga aktiviram kotao na pelet. Nalazite se na kanalu Radionica, ostanite do kraja, hvala! Iskreno, samo pelet mi se nije pokazao kao isplativa opcija. Pre 8 godina sam se grejao isključivo na pelet. Jedna tona mesečno za 150 kvadrata i to po ceni od 300 evra. Skupo, naporno, neisplativo. Zato sam krenuo da eksperimentišem. Kotao koji sam kupio može da radi i na drva i na pelet, pa sam počeo da kombinujem. Svako jutro, kad su temperature niske, napunim kotao sa drvima i uključim pelet. Za sat vremena mi je podno grejanje toplo, a potrošnja peleta minimalna. Ostane i dosta žara, pa se temperatura održava bez dodatnog troška. Naravno, kotao se mora čistiti, ali kad se kombinuje drvo i pelet, pelet sagori drvo do mikroprašine. Usisivačem pokupim sve, bez čađi i bez muke. Na taj način se povećava iskorištenje drveta, a kotao se ujedno i suši. Probao sam sve, ali samo drvo, pelet i inverter klima su mi dali najbolju matematiku. Za sezonu potrošim oko 2 kubika drva, oko 20 džakova peleta, oko 30 evra struje mesečno. U proseku grejem 150 kvadrata za oko 50 evra mesečno. Naravno, sve zavisi od spoljne temperature. Još jedan vrlo bitan detalj koji ću pokazati u posebnom klipu. Ugradio sam elektroventil na leptir klapnu dimnjaka povezan sa gorionikom. Kad se gorionik pali, klapna se otvara. Kad se gasi, zatvara se. Time sam spriječio hlađenje kotla i smanjio broj paljenja sa 7 puta noću na 1 ili nijednom. To je 30% uštede peleta, provereno i testirano. Također sam produžio izduvavanje gorionika za 20 sekundi. Time se sagori ostatak peleta, bolje očisti posuda. Planiram da testiram grejanje samo na pelet sa svim ovim prepravkama i da snimim klip sa tačnim brojkama. Verujem da ću potrošiti upola manje peleta nego ranije, i to bez drva. Volim da eksperimentišem i dalje to radim. U planu mi je da napravim svoju toplotnu pumpu, ali ne kao ove klasične koje troše mnogo. Jer kad kupite toplotnu pumpu, zapravo dobijete elektrokotao. Kompresor samo održava toplotu, a grejač i greju kuću. Imam dosta testova i snimaka o tome. Uskoro ide klip o lažima i mitovima toplotnih pumpi. Mnogo ljudi kupi pelet koji se brzo raspada, puni pepela i zapuši gorionik. Ja sam testirao više vrsta i evo šta gledam. Da nije prašnjav u džaku, da ima čvrstu strukturu bez raspadanja, da ne ostavlja masan trag na ruci. Ako pelet smrdi na lepak ili ima crne fleke, to nije dobar pelet. Uzeo sam 1 kg peleta, sagoreo ga i izmerio pepeljaru. Kod lošeg peleta ostane i do 70 g pepela, kod dobrog ispod 10 g. To je ogromna razlika i u čišćenju i u efikasnosti. Ako vam pelet gori previše žuto, pali vazduha, ako leti iz posude, ima ga previše. Ja sam našao balans tako što sam snimao plamen i gledao kako se ponaša. Idealno je svetlo-žut, stabilan plamen koji ne kucketa. Mnogi ne znaju da gorionik troši i kad ne greje aktivno. Kod mene je ranije noću palio i do 7 puta, samo da održi vodu toplom. Sad, sa klapnom i boljim podešavanjem, pali se jednom ili nijednom. To je ogromna ušteda. Ljudi često kupe skupu opremu i onda se boje da eksperimentišu. Ja sam sve testirao sam i sad grejem 150 kvadrata za 50 evra mesečno, nije po šemi, ali radi. I to je poenta, da sistem radi za tebe, a ne ti za sistem. Moj kotao je centrometal od 35 kW i mogu da kažem da sam veoma zadovoljan. Radi stabilno, lako se čisti, ima dovoljno snage i za veće kvadrature. Kad se pravilno podesi i kombinuje sa drvetom, kao što ja radim, potrošnja peleta se drastično smanjuje, a komfor ostaje isti.
ako bih ponovo birao, opet bih uzeo isti kotao. Ali bih odmah ugradio leptir klapnu i produžio izduvavanje, jer te dve stvari prave ogromnu razliku. Zapratite kanal ako vas zanima iskreno grejanje, eksperimenti i korisni savjeti. Pišite u komentarima na šta se vi grejete i da li imate neku sugestiju za moje rješenje. Nalazite se na kanalu Radionica, ostanite do kraja, hvala.